Ciao! Ciao, grazie a voi! Buve! Ma no, anche a me buve! E io? Come il tuo ragno? Cotto ya? Cubade? No. Roller coaster, siamo dentro in roller coaster. Dobar dan dragi naši, dobrodošli u novi video. Evo nas na skeli, natrpavamo se, krećemo za... Susmesek! Natrpava se kamion pored nas. Ja idemo da vidimo skelu. Upravo je stao kamion pored nas. To nije skela, to je brod. Pa jeste skela. Pa jeste, da. To je brod. To je jedna vrsta broda. Laki, pa ti se ljubavi ni ne vidiš od tog trimera. Šta ste vidjeli malo pre? Kako se zove ona ptica? A možda i nije ptica, neka vrsta ptice. Šta ono bilo u vodi? To je bijela ona ptica. Bijela, da. Labud. Kaži labud. Labud. Ja sam rekla guska. Ne, rekla guska. Nema veze. Nisi odavno vidjela labuda. Vidjela sam. Vikend je... Oh, kamion se pokreće. Evo ga ovdje ovako. Kamion cimne da bi skela mogla da krene. Eno ga labudić. Eno ga tamo iza. Bye bye, skelice! Šta je sad skela? Ovo ili ono? Pa sve to zajedno. Ovo je jedan motor koji mora da gura. Nateže ovu, vidiš, pomera se ova. Sajla, sad će prestati. Evo. Nešto je lijepo. Nismo izašli napolje ovaj put zato što duva i ima puno auta. Pa nije bezbedno, mama misli da nije bezbedno, tako da ne možete napolje. Žao mi je, sedjet ćemo u autu i biti bezbedni. Čekamo da nam baba otvori. Dok bakica otvori prvo jednu stranu, šta je drugu. Da vidimo babino happy face. Deći babice. Baba nam je spavala. Duva je oprzo. Brzo, da, pazim, baba. Ćao! Ćao, ljepotani moji. Eno, Andreja nas provodi. Čavo! Deda je cepao drva. Novog, šta ti radiš? Vidi ga! Nole! Šta ste našli, deco? Manine. Maline, ja ala brstite, mogu ja jednu? Aha, ne može više. Ne može više. Hop, jeste se dogovorili ko će koju? Da. Mama, niti! Da, to se odvoji. Sve tu.
nisam vidio nikad ljubavi. Pa da, mi smo kupovali maline koje nemaju to unutra. Eto. Deca ni ne znaju kako maline izgledaju. Da. Da. Wow, I odeja će nas razbiti što nismo njoj rekli. Moramo joj odnijeti par komada. Peci. Peci, misli da će ostati za pecu. Jo, pa pored vas kako brstinite, nema šanse da išta ostane. Ćao, devojke. Baba i Deja idu po vodicu. A ja idem uspavljivati ove male. A pola 8 je vrijeme im je za krevet. Neko je prao zube? Jeda. Molim. Zabite male. Moram da vam pokažem. Evo na ovu. Ovo je moja mala sandalica kad sam bila mala. Ko je bio mali? Ja. To je moja sandalica mala. Si imala 2 godine otprilike. Bravo, si završio. Dobro jutro, upala 6 ujutru. Telefon mi se ugasio. Stigla sam sa kosidbe, stigla sam i da se tuširam i sredila sam se. Djeca su ustala jako rano. Novak je ustao odmah za mnom oko 6, a Lara je ustala oko 6:30. Ali su bili dobri, baba i djeca su ih čuvali. Ja sam došla kući, popila kafu, sedim ko prava kad ono buve. Na nogama buve, na sve strane buve. Ja sam stojala na onoj rupi od jazavca i tamo sam se nakupila. I onda, deca nešto galame napolju, i onda sam brzo otišla i sve to istresla i skupila, stavila u kesu i otuširala se i evo, sad znam da više tamo ne idem. Idem da im zašto se deca svađaju, šta rade, šta se dešava. Šta se ovdje radi? Gdje ste vi? Ja se penjem. Prosuli su mi tkiće. Ti se penješ. Prosuli mi tkiće, ali puškice nema. Možda još i bolje. Peremo auto. Toplo je danas. Baš je toplo, jel da, dekić? Mi sada ti pokažem. Pa da se deca malo brčkaju. Da pokažem. Ajde. Ovo. Kao neki široki tuš. Onda ovo. Ovo je baš lijepo, ovo mi se najviše sviđa. Ovo je sviđa. Meni omiljeno. A baš ide daleko i baš je lijepo. Mm. Malo po noci. E, ovo, sad šta je ovo? I to je lijepo. Ja, nemoj više vamo, ide po meni. Ja, ima tuš. I to je fino. Jet. Ne, na mene. Dobro, da, sad, daleko je otišlo. Ima još, ima mist. Mhm. Oti vratilo ti se, pa da, vetar ga vrati. Ovo je baš ono. Oh, pazi na Laru. Da, to je baš veliki mlaz. I onda ide opet. Reci, Lalo. Ej. Jo, ko će da pokoji jo? A nemoj je u lice. Jo, ne, ovo je jako, stani. Zaman. Aha, meni? Ti nije hladno! Zima je. Pa da. Ja neću da više da bere auto. Si se smizla? Ja neću da bere auto. Ne moraš ljubavi. Idi da se obučeš. Ad. Ali nema majice, neću ne roze što smo kupili. Neću ne roze za rođendan, neću ni jabuku. Pa što ćeš onda obući kad nećeš ni jednu? Pa ne idem. Kako ne znaš? Može neku mama da izabere? Ne. Ja ću. Deda je spremio traktor, sad ćemo da idemo po trešnje. Na Ševinac, jel idemo? Možemo!
Podiže nas deda. Evo nas u tumperu kao pilići u košu neku. U kaveščiću. Naš auto. Naš auto ostaje tamo. Čija je to noga? Ne, pomeni noga. Polako samo. Baba nam je otvorila. Ćao babice. Ćao, Sara. Ide brzo. Ide brzo, da, vidi gume kako šibaju. A ja sam tvoj autobus. Ne, boj se ljubavi, držimo se. Čega se bojiš? Nas autobus. Našeg auta, ne bojiš se dedinog traktora? Ne, pa da, traktor je bolji, jel da? Sad ćemo proći pored našeg imanja. Evo naše kuće. Tu je mama jutros kosila, pokosila sam ovo napred. Malo sa strane. Nemamo puno da se vozimo, ali je sporo ovdje jer nema asfalta. Ja kažem, deci, ovo je kao roller coaster. Samo dedin roller coaster. Šta kažeš, Deja? Truckavo je, isto koji roller coaster, izbacate levo, desno i super. Lepo je, ali oj, drma. Bila je, tamo je bio asfalt, mama kaže sad će truc krenuti i ono asfalt, a sad je tek krenulo. Štruckanje. Da pokažemo malo kako izgleda. Popeli smo se. Sada je ovdje malo prašina. Telefon mi se zaprašio skroz. Lepo je. Šta je to, Nole? To je cesarica. Ovo je kukuruz. Bravo. Evo ga kukuruz. Žito. Novak viče žitarice. A ko je ovo sadio? Ko je to sadio? Pa iz sela. Ljudi koji su vlasnici ovih njiva, oni su sadili. Oni sad babina dedina. Sad će biti babina i dedina njiva, da? Jako si slatka. Jao, boj se, sad ti je lepo. Možeš ti da ostaneš, hajde, slobodno. Držite se sad kad deda zakoči da ne udarite brade. Oho. Brade, ja bih ne udarila kući. Deda otvorio vrata, da. Da mu ne bude vruće. A gdje stati, vrata? Eno trešanja, da. Da, eno i. Stigli smo! Jao, super! Njami! A su dobre, deda! Nekić, kakve su ove? Kisele. Malo. Dobri su. Ne dam reći da su kisele, meni su sve trešnje. Dobre. Ekstra. Lero, šta je to? A to trešnja. Mogu ja ovdje da se popnem? Može. Aha. Fruš, da. Ovo je malo tvrđe. Nije trešnja, nego fruš. Smijem? Uh-huh. Slobodno, Andreja. Možeš da se popneš slobodno. Jel ima ovdje buva? Nema ničega. Nema buva, možeš slobodno. A ne znam to. Na jednom drvetu, to je jedno drvo. To je frušt, drvo, znaš. I slušaj, na tom jednom, a pola ovaj frušt što sad jedeš, što sad rodi, znaš. Pola trešnja, pola frušt. Mala je ona, ali... Pa da, mala je, to Deja može da shvati. Kad smo bili, brali smo dole, onaj donji deo, one trešnje što su bile rozikaste. Ja su malo
mama iz tumpera. Evo, a sad berem ove fruštove. Ja ću apet da udarim. Sad ješ pljunio. Ju? Kome to gađa? Ja. Ko to ja? Ja. Bunja. Ja. Ko Mican? Ja. Kad te pogodim. Evo. Jesi vidjela? Kako leti koštica, a? Smo. Jeste imali neke koriste? Uj, jesmo, nabrali smo. E, dobro. Ima dosta. Vidite, to je moja kolekcija. Koštica za gađanje. Di si? Soka. Baba, da sok. Koji je to sok, Nole? Od Zoje. Od čega? Od Zoje. Od Zoje. Evo ga, naš ulov. Nabrali smo trešnjice. I spremni smo, sad ćemo da krenemo još malo kući. Vam bilo lijepo kod babi i dede? Da. Hvala što ste pogledali ovaj video. Lajkujte ga, zapratite nas, a mi se vidimo sljedećeg puta. Svako dobro, ćao!